i Pakrac se bavi ljudima, iz našim ljudima u današnjem vremenu, znači događa se sada ovde i tretira probleme koje mi imamo sada. Drugačije malo, ovaj roman je, bavi se ljudima sa margine i posledicama rata, znači prvi put se bavim tom temom koja je, eto, nije laka i ja sam se dosta trudio da to bude stilski i zanatski perfektno, jer sam svestan da ljudi u današnjem vremenu imaju dosta problema i žive jednu dosta tešku svakodnevicu i mnogima nisu radi da pored svega toga i čitaju i tešku književnost, pa sam ja, da bih zadržao kroz svoje knjige, dosta učinio da ta knjiga bude čitljiva. Pokušao sam da ima što više humora, barem crnog humora, tako da, eto, to je u Pakracu.